Malo, super. Još jedno pravo možete. Još jedno ovako. Hvala puno. Hvala što ste došli. Važi. Kažite kolegi kad može. Lepo dobroveče za početak, čestitam. Hvala puno. Kako se osjećaš kao poznati tata jedne princeze? Pa sigurno za Katarinu i mene ovo je najvažniji dan. Od kad smo se rodili, bukvalno, beba i Katarina su dobro, što je meni najbitnije. Tako da sam najponosniji otac na svetu, sigurno. Da li si video Katju uživo? Da li možeš možda da nam prepričaš taj prvi moment kada te Katja javila psihologa? Pa je imala i pregled juče ujutru, odvezao sam je, rekli su da ostaje i tako je počelo. Donosim je stvari i odmah sam znao da će biti taj dan, tako da, da sam... Kako? U Medigrup. Šta si radio dok si čekao da ti jave da se kako porodila? Kako izgledalo to iščekivanje? Pa dobro, otišao sam sa Katarinom sestrom i mojim kumom u kafić, verovatno znate i svi jer ste bili, bilo vas par, sigurno ne znam ko je bio tačno. Bio sam, ali sam morao posle na trening, dobio sam od mistera slobodno da ne ide na utakmicu i evo ovim putem pozdravljam i su dobili danas utakmicu i zbog toga sam isto srećan. Da li si video Katju uživo možda? Nisam mogao zbog ove situacije sa koronom i zbog svega, ali mislim da će uskoro, jer Katarina treba da izađe, ne znam, nedelja, ponedeljak, nisam siguran još kad, pa će vidjeti, jedva čekam. Ako ostavljam da ste dugo krili vesti? Kako? Čega ste dugo krili vesti? Pa dobro, to je ipak naša stvar, mislim da ne treba to dok ne vidimo da je sve u redu i sve pod kontrolom. Katarina je isto izrazila želju da ne dajemo i pošto je i u tom trenutku radila i htjela je da izgura, nije radila, znate, samo zbog korone, jedno koliko godina i po dve, i želela je da radi. Ja sam je podržao u tome i najviše zbog toga, ali opet i to je naša neka privatna stvar i niko nije znao, iskreno, niko nije znao osim naših porodica. A da li sad možda zbog toga i venčali, da kažemo, tajno? Ne, to je bilo i pre, veritba je bila pre svega, tako da... Ne, mi smo dosta se vraćali zbog trudnoće, da li je zbog toga bilo sve u tajnosti? Da, pa dobro, iskreno, ja znam da vas to interesuje sve, ali opet ja sam u svetu sporta i pokušavam da izbjegavam takve stvari, jer volim da budem privatno, što me Katarina podržava u tome, tako da najviše zbog toga. Je spremno sad je sve za dolazak gledati? Jeste, spremno je sve. Pa ne znam sad, nisam nešto razmišljao o tome, ali sigurno će biti najsrećniji dijete na svetu. Da, pa Katarina je to rekla još trebalo bi, ne znam, u junu ili julu, ne znam, nismo još odlučili koji datum, ali bi trebalo sigurno na leto da organizujemo veliku svadbu za sve. A čime te najviše osvojila Katarina? Ona, da. Pa, to sam njoj ponovio više puta. Ja sam nju najviše zavoleo zato što ono ima u sebi veliko srce i veliki je čovjek. I zbog toga sam je najviše zavoleo. Ne zbog njenog izgleda i zbog njene karijere i zbog svega. Ja sam najviše zavoleo zato što ima veliko srce i na to sam najponosniji i na to sam najviše pao. Ko ti je prvi stepao majicu? Ja mislim da je Bojana sestra i... Katarina sestra, Bojana i Iku. Ja su oni bili u tom trenutku sam. Hvala ti puno. Je bilo suza kada si čuo da si postao tata? Sigurno jeste. Bilo je suza i kada me Katarina zvala kad sam idu bebu. Sigurno. Kako je gledao taj razgovor? Pa dobro, ja sam... Pa ne znam, sad iskreno sad u ovom trenutku. Ja sam još pod utjecajem toga svega. Ali ne znam da sam rekao to društvo, ali zato ko jesam. I onako razneđen se, baš sam bio emotiv. Sezonu ste završili pobedom, međutim veliku pažnju javnosti privukao je sukob u slačionici. Šta se zapravo tu desilo? To da komentarišem, ovo je sad lep provod i ne bih da pričam o sportskim stvarima. Ajde,